Bez cenzure. Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite emisiju Bez cenzure u produkciji televizije KTV iz Zrenjanina. Misija Evropske unije EULEX počela je da deluje na Kosovu i Metohiji posle višemesečnog odlaganja prouzrokovanog dilemama i sporenjima oko njenog mandata. Raspoređivanje oko 1400 međunarodnih službenika, policajaca, tužilaca, sudija i carinika počelo je bez problema na celom Kosovu. Ipak stiče se utisak da prosečnom građaninu teritorije Kosova i Metohije i Srbinu i Albancu nije baš sasvim jasno šta može očekivati od EULEX-a. Tim povodom u našem studiju Ljubomir Kragović, narodni poslanik Srpske radikalne stranke iz Kosovske Mitrovice. Dobro večer. Dobro večer, dobrodošli. Zatim gospodin Vladimir Milentijević, narodni poslanik Demokratske stranke Srbije iz Zubinog Potoka. Dobro večer. I gospodin Dragomir Karić, zamjenik predsjednika pokreta Snaga Srbije. Veče. Dobro veče, dobrodošli. Hvala. Gospodine Kragović, da li možemo početi od vas da probamo da objasnimo šta je ono što EULEX donosi građanima koji žive na teritoriji Kosova i Metohije? Pa pre svega, ova misija EULEX donosi veliku zabrinutost za pripadnike srpskog i nealbanskog naroda na Kosovu i Metohiji. Upravo iz tog razloga, zato što nismo imali dovoljno informacija, niti i dan danas imamo te informacije, šta je ta misija, kako će da reaguje ta misija i koji je plan realizacije te misije na Kosovo i Metohiju. Ono što mi znamo, to je iz plana Martija Hisarija, to je pogubno za srpski narod na Kosovo i Metohiji. Međutim, nas su pokušali na neki način da ubede kroz medije i kroz neke jako kratke informacije da ta misija neće raditi po tom planu, da će Kosovo biti statusno neutralno, da je to misija koja treba da obezbedi bezbednost i ne znam kakve neke druge priče. Mi smo u više navrata sa Kosovo i Metohije se organizovali, pokušavali da rađemo, da stupimo u kontakt i sa predsjednikom vlade Republike Srbije gospodinom Cvetkovićem i sa predsjednikom Republike Srbije gospodinom Tadićem, kao i sa ministrom inostranih poslova gospodinom Vukom Jeremićem. Nažalost, ova dvojica nas nisu primili, gospodin Tadić nas je primio, ali nam nije dao nikakve obaveštenja. To je bilo par dana pre sednice Saveta bezbednosti. Ono što je za nas Srbe na Kosovu je jedna jako velika zabrinutost da je Srbima u stvari podneto neko kukaviće jaje i da će ta misija imati za cilj da sprovede plan Mahtija Ahtisarija i da stvori jednu državu albansku na šiptarsku na prostoru Kosova i Metohije, a onda će Srbi biti u takvoj poziciji da ili će priznati tu državu ili će morati da napuste teritoriju, a to je pogubno za sve Srbe koji su ostali, tako da sam u više navrata i istakao da je trenutno naša država se maćehinski ponaša prema Srbima na Kosovu i Metohiji, jer je prepustila na milost i nemilost preko 130.000 Srba koji su ostali da žive na Kosovu i Metohiji, a ujedno je i sprečila u stvari ovih 250.000 koji su privremeno raseljeni, dobili su signal da će oni jako teško ostvariti svoje pravo da se ikada vrate na Kosovo i Metohiji, da se vrate u svoje kuće, da se vrate u svoje ognjišta. Mislim da ovaj način rada vlade Republike Srbije, predsjednika Republike nije lep, nije dobar. Trebalo je mnogo više održati sastanaka, sednica, trebalo je mnogo više informisati građane, pogotovo građane koji žive dole, jer se radi o našoj koži, radi se o našim porodicama, radi se o našoj imovini, pa su stoga imali veću obavezu da nam objasne kakva je to misija, koje su to šest tačke, šta one donose, kakav će biti život na za pogotovo kad govorim, uvek govorim o Srbima na Kosovu i Metohiji i onim nealbancima koji i dan danas priznaju Republiku Srbiju i žele da se ponašaju i da žive u Republici Srbiji, a nikako da žive u nekoj faltovskoj državi Kosovo. Na albanskoj strani građani s jedne strane čuju insistiranje vlade u Prištini da EULEX treba da dela u skladu s ustavom Kosova i planom Martija Ahtisarija. Sa druge strane su međutim izveštaji medija da je Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija usvojio dokument po kojem je misija Evropske unije statusno neutralna i radi u okvirima rezolucije 1244. Gospodine Milentijević, šta vama od ova dva tumačenja zvuči realnije?
Pa ja mislim da je realnije rezolucija 1244 nego misija Eulex. Moram da iskažem zabrinutost, i to vrlo veliku zabrinutost za misiju Eulex, jer na kraju krajeva za nas koji živimo na Kosovu i Metohiji i za nas poslanike u Skupštini Republike Srbije, da je to velika nepoznanica. Iz prostog razloga što mi imamo jedan period od konstituisanja Skupštine Republike Srbije, to je 11. juni 2008. godine do danas, od kako je otprilike i krenule te konsultacije oko misije Eulex, i dalje je nepoznanica sadržaj, misija Eulex je već raspoređena, a šta je njima za cilj, mi otprilike pretpostavljamo i to se nazire. Međutim, ja moram odmah da ispoljim najveću zabrinutost što vlasti Republike Srbije vrlo malo govore o tome. Na kraju krajeva i vlada i Skupština Republike Srbije, jer mi imamo jednu situaciju bukvalno da je ćutanje na svakom mestu i u svakoj skoroj instituciji Republike Srbije kada je u pitanju misija Eulex. Navešću vam nekoliko primjera. Prvo, rad odbora za Kosovo i Metohiju. Taj odbor od osnivanja do dan danas nije profunkcionisao. Znači, nije... Kako nije profunkcionisao? Pa nije, jer na kraju krajeva poslanici koji čine većinu nisu dolazili na odbore na Kosovo i Metohiju, bez obzira što je ona 4 puta, ja mislim, gospodine Kragoviću, zakazivana, tako da nije održana ni jedna rasprava po pitanju Kosova i Metohije, ni dan danas ne radi. Druga stvar, Skupština Republike Srbije se nije izjašnjavala po misiji Eulexa, mada je to bilo u nekoliko pokušaja. Prvo, vlada Republike Srbije je podnela rezoluciju gde je trebalo da se raspravlja o misiji Eulex i kompletnoj problematici na Kosovo i Metohiji odmah nakon konstituisanja Skupštine i formiranja vlade. Vlada je izašla sa jednom rezolucijom gde nije bilo ni jednoj reči o misiji Eulex. To je normalno i malo za cilj da se uopšte ne raspravlja o misiji Eulex. Vođene su konsultacije među poslaničkim grupama i tražilo se ovaj rešenje i podrška i visok politički i nacionalni konsensus. Do toga nije došlo, na žalost, jer na kraju krajeva misija Eulex nije figurirala u nijednoj toj opciji vladajuće koalicije i došlo se u situaciji da oni za tu rezoluciju nemaju ni 126 poslanika. Što je apsurd. Ako vi kao vlada date jednu rezoluciju, onda bi bilo prirodno da ima većinu za takvu neku rezoluciju, zakone i odluke. To je taj slučaj koji je kao najdrastičniji primer, jer se zna dobro da za tu rezoluciju opozicija, niko nije hteo da glasa za takvu rezoluciju bez jasnog stava o misiji Eulex. U međuvremenu, kada je ta rezolucija i na kraju, šta se desilo, vlada je povukla tu rezoluciju. Iz razloga jer nije imala 126 poslanika, to je na kraju krajeva velika sramota za Republiku Srbiju, da od ranijih rezolucija u vreme vlade Vojislava Koštunica je uvek glasalo preko 220 poslanika i retkost je bila, LDP je principijelno nikad nije glasao za rezoluciju o Kosovu. Kasnije je grupa narodnih poslanika Srpske radikalne stranke i tadašnje koalicije Nova Srbija, Demokratska stranka Srbija, Nova Srbija, sa 106 potpisa podnela rezoluciju gde je iznala jasne stavove i odnos prema misiji Eulex, da je misija Eulex neprihvatljiva iz razloga koje ću naznačiti kasnije. Ta rezolucija je skinuta sa dnevnog reda, opet većinom u Skupštini, tako da nismo imali prilike da raspravljamo o rezoluciji o Kosovu. Znači, uopšte nije bila rešenost, niti je koalicijna vlast imala nameru da stavi u skupštinsku proceduru, da se bar raspravlja
Ako ne može da se donese neka odluka sa većinom glasova, što je slučaj bio sa ovom koju je vlada podnela, onda je sasvim prirodno bilo da se o tome bar raspravlja. Onda bi se načele tu neke teme šta nas tišti koji živimo na Kosovo i što je sasvim normalno bilo. Međutim, tu toga nije bilo i onda kreće diplomatija Republike Srbije u neke pregovore. I dan danas za građane Republike Srbije, za nas narodne poslanike, nepoznanica sa kim je i ko je pregovarao sa Ujedinjenim nacijama oko sporazuma Beograd, Ban Ki-moon. To je danas nepoznanica. To je jedno. Drugo, najveća je nepoznanica šta je u tom sadržaju. Šta se drži taj sporazum Beograda. Mediji su preneli da su albanski zvaničnici rekli da ne prihvataju dogovor između Beograda i generalnog sekretara UN-a Ban Ki-moona, po kojem će srpske sredine na Kosovu imati zasebnu policiju i sudove koji neće biti pod kontrolom Prištine nego UN-a. To su sve neke stvari koje se prenose po medijima, jednim, drugim i trećim. Međutim, još nema zvaničan dokument tog sadržaja. Šta sadrži taj dokument? A vi ste ga tražili kao poslanik? Pa čekajte, pa sasvim je prirodno koliko puta sam ga tražio. I šta su vam odgovorili? Pa čekajte, pa vi mislite da je neko odgovorio na to? Pa ne. Pa u tome je problem, pa ja vam kažem, u tome je problem što niko nije hteo da nikakav odgovor daje, nema odgovora. Pa čekajte, ako je misija došla 9. To je danas je 12. To je pre 4 dana. A mi nemamo još zvaničan dokument o tome. Kako onda mi možemo da znamo šta je sadrži. Imam jednu informaciju, juče je u Skupštini Republike Srbije održan odbor za inostrane poslove, gde je ministar Vuk Jeremić na pitanje poslanika DSS-a šta sadrži taj sadržaj, kao preneo da će taj sadržaj biti u javnosti onog dana kada bude stavljena na dnevni red rasprava o nepoverenju vladi. Mislim, to je krajnje neozbiljno za jednu državu, jer u tome nema, znači, ničega, nema za nas dostupnosti šta sadrži. To su sve nagađanje. Nagađaju i šiptarski mediji, nagađaju i naši mediji. Verovatno da neko to ima. Ali mi nismo bili u situaciji da dođemo do tog dokumenta i to je ono što stvara veliku zabrinost nas Srba koji živimo na Kosovu. Jer ako vi imate nešto što je već stupilo na snagu, a to je raspoređivanje misije Eulex, a ne znate sa kojim ciljom i sa zadatkom, to je onda nepoznanica. I ovo što kažete, statusna neutralnost. Šta znači statusna neutralnost? Mislim da je to nešto što uopšte ne sme da bude u nijednom sporazumu. Jer vi kršite rezoluciju 1244 sa time. Pa po Bogu, jel treba poseban član tog sporazuma da će misija biti statusno neutralna na vašoj teritoriji? Mislim, to je nešto što je zamajavanje, a u drugom slučaju velika zabrinutost za nas Srbe koji živimo na Kosovu i Metohiji. I to je ono što zbunjuje stanovništvo na Kosovu i Metohiji, srpsko i nealbansko, a kroz medije se svakodnevno provlači poneka takva slična izjava da opozicija pravi zabunu među Srbima koji žive na Kosovu. Mislim, to je sasvim netačno iz ovih razloga koje sam vam prethodno iznao. Gospodine Karić, vi niste stigli na Kosovo od kada je počelo raspoređivanje misije Eulex, ali ste bili neposredno pre toga. Jer misija se raspoređuje od 9. decembra. Je li tako? Da, ja sam bio, za to vreme bio sam. U Moskvi bio sam na sahrani Patrijarha. Htjela sam da vas pitam kako je bilo raspoloženje građana sa kojima ste pričali pre raspoređivanja misije Eulex? Pa vidite, da vam samo kažem jednu stvar. Svaka nepoznanica, svaki nedostatak informacija za sve građane je znači dodatni strah. Pogotovo za građane koji žive u okruženju sve jednojedne neprijateljske, da kažemo, raspoložene sredine.
neću da sve generalizujem, ali u većini sigurno ako su Siga i Brestovik ili Belo Polje ili Goraždevac okruženi ili Ljevoša sa albanskim selima i jedni imaju sasvim druge informacije i nastupaju veselo, radosno, jer kažu mi imamo državu, ovi drugi razmišljaju kako da prođu kroz grad da ne dobiju možda neki neprijatan ili Bog zna kakav incident, znači tu automatski imate jedno raspoloženje. Šta je najvažnije za građane Kosova i Metohije, pre svega za Srbe? Najvažnije, prvo to je bezbednost. Za Srbi, za nealbance, uopšte Crnogorce, muslimane, bošnjake, kako se ko izjašnjava dole. To je bezbednost, to je broj jedan. Broj dva je ekonomski položaj građana srpske nacionalnosti. On je nikakav. On je ispod svakog nivoa. To je Srbija gurnula totalno u zapećak. To je mrak. Tu nema ničega što bi dalo nadu onima koji su tamo, a ne da kažemo onima koji hoće se vrate. Znači, ne postoji realnosti, ne postoji program, ni jedan. Za ovih 10 godina nije izgrađena ni jedna jedina fabrika ni u jednom srpskom naselju, selu, varošici. Evo da krenemo odmah kad krenemo Rudnica, Leposavić, Lešak, Leposavić, pa dalje uzimam sad čisto srpske, mogu da kažem tako, čisto etničke srpske, recimo, celine. Da ne kažem centralno Kosovo, da ima dobar deo Srba, veliki deo Srba. Ja želim da dam do znanja stav našoj pokreta Snaga Srbije na čelu sa Bogoljubom, da jednostavno, bez ekonomske pomoći, neka ide ova politika, sve ovo odlično što su rekli moji zemljaci, super dobro. Neka ide politika, neka oni pregovaraju, neka oni u Skupštini razgovaraju, neka traže da se upoznaju sa ugovorima, da vide svaku tačku, sve to, da mogu da prenesu dole svojim sugrađanima. To je sve dobro. Ali mora da postoji drugi tim, ekonomski tim, u odboru za ekonomsku odnosu, ekonomsku politiku, finansijsku politiku. I da se kaže jasno, za Kosovo i Metohiju, ove godine, odvojeno toliko para, poimenice, i da se kaže, to je za programe male privrede, stočarstvo, ratarstvo, povrtarstvo, ili, zavisi šta je u pitanju, ako ima i druge programe. Toga nema. Šta znači nacionalni investicioni plan? Šta on znači? Znači, daj da gradimo nešto što možda nigde nije ni potrebno se radi. Ili da sad pred novu godinu, znam sigurno, dobit će deca paketiće. To je lepo, to je radost jedna. Za Božić dobit će, za Uskrs dobit će. Ljudi moji, mi moramo, da sam upotrebim tu kinesku poslovicu, ne da kupujemo nekom ribu, nego da ga naučimo da je peca. Mi moramo da im otvorimo radna mesta. I to nam niko ne brani. Ni OLX, ni KFOR, niti naši. Tu su svi složni. Sutra će da dođu ti isti Albanci kod Srbina koji je direktor ili je gazda firme da traže posao. Bez ikakvih problema neće se ustručavati. Jer većina njih je isto u nezavidnom ekonomskom položaju. Znači, imamo jednu stvar, totalnu nebrigu. Znači, mi prvo moramo da pođemo od sebe i ja bih zamolio moje prijatelje da u Skupštini Srbije potenciraju da iskoristimo naše resurse, resurse Republike Srbije i u ljudstvu i u materijalu, ekonomiji, u svemu što imamo. Šta prvo treba da se uradi? Evo da Srbija ne uloži ništa. Ja sam posetio pre mesec dana Goraždevac, posetio sam Bijelo Polje, posetio sam Ljevošu. Ajmo da otkupljujemo i da im garantujemo otkup mesa. Imate tamo ljudi koji imaju tov bikova. A ko da im garantuje otkup? Ko? Da garantuje srpska vlada. Da garantuje srpska... To ne može da garantuje ni onima koji su u Beogradu, na primjer. Ma dozvolite njima i ne treba da garantuju u Beogradu. Šta ima da garantuju ovima u Beogradu koji imaju totalnu slobodu? I koji ne znaju šta će od besa dobar deo njih. Ako nam je privreda tržišno rijetno, može vlada... Ma dozvolite, program mora da ima vlada. Kako može vlada? Kako može Amerika, koja je tržišno orijentisana prvo u svetu, da da 700 milijardi dolara za oporavak svoje privrede? Kako može Nemačka da da 1000 milijardi evra? Kako može da da
ruska vlada sada da otpiše određene kredite svim firmama i da naredi inspekciji juče da ne sme da se kontroliše ni jedno malo i srednjo preduzeće u narednih 5 godina. Jer te kontrole, te inspekcije, to vam je najgori reket, toga ima u Srbiji koliko hoćete. Treba ostaviti te ljude da rade. E to treba vlada da da. Da da program i da kaže ekonomski program, ne milost. Ljudi na Kosovu i Metohiji su ponosni ljudi. Ponosni ljudi. A drugo da vam kažem, te priče, da se sada nešto ponovo menja kunarski sporazum i bilo šta, ja stvarno ne znam detalje, ali znam jednu stvar. Nikada neće dozvoliti niko da nijedan srpski vojnik dole dođe ili bilo koji policajac, bit će sudija, bit će svega i bit će policajaca iz redova Srba na Kosovu i Metohiji. Da li kroz Eulex, da li kroz neke druge strukture, to ne mogu tačno da kažem. Ali mogu da kažem sledeće. Mi imamo dole 150.000 vojnika. To su 150.000 Srba. Oni su naši vojnici, oni su naša policija, oni su ti koji brane Kosovo i Metohiju. Mi njih moramo da podržimo. Mi moramo da nađemo program za njih. Tu ćemo da napravimo. Samo sekund moram da završim, molim vas. Ja se izvinjavam. Neću da vam uzimam mnogo vremena, znam da su tu i moji prijatelji. Znači, želim da kažem samo jednu stvar. Ništa nije za Srbiju da godišnje da 150 miliona evra da bi 150.000 ljudi na Kosovu i Metohiji osjećalo sigurnost i dalu nadu u povratak onih od 250.000. To znači 1.000 evra mesečno po porodici. Ali može to i da se podeli, ako je četvorčlana porodica, ili da kaže, napravit ćemo vam toliko i toliko fabrika, ili će biti obavezan otkup pšenice i svega što sam nabrojao. E to je za mene glavna stvar, a ne da dole idemo i da ih non stop. Ja ovo pričam uvek i normalno potenciram maksimalnu saradnju sa Albancima. Nemoguće je rešiti ni jedno jedino pitanje na Kosovo i Metohiji ukoliko nisu uključeni Albanci. Razumijem, to je, verujte mi, sve pogrešno. Ovdje ćemo napraviti kratku pauzu, pa se nakon toga vraćamo u studiju. Bez cenzure. Vraćamo se u studio, pratite emisiju Bez cenzure. Pričamo o dolasku misije Eulex na teritoriji Kosova i Metohije. Jedno od objašnjenja koje je dato iz Ministarstva za Kosovo i Metohiju Vlade Republike Srbije glasi da je cilj ove misije da pre svega obezbedi bezbednost na toj teritoriji. Gospodine Kragović, šta vi kažete? Da li je to sada jasno svim Srbima za početak koji tamo žive? Upravo se desilo suprotno. Ako se malo vratimo unazad, mesec dana, dva meseca, glavna rečenica, ključna rečenica je dolazak misije Eulexa na Kosovo i Metohiju kroz rekonfiguraciju UBNIK-a. Dobro. To je bila ključna rečenica. Dobro. Međutim, šta se desilo 9. ujutru? 9. ujutru nijedan pripadnik UBNIK-a nije došao na radno mesto. Znači, mi smo prevareni. Komplet su razvlastili misiju UBNIK-a. Ono što su Srbi želeli jeste da sarađuju sa tom misijom iz Ujedinjenih nacija koja ima mandat na Kosovu i Metohiji. U ovom slučaju naša vlada je napravila pogrešan korak. Šta je ona uradila? Ona je teren Kosova i Metohije sa Ujedinjenih nacija, mesta gde su članice, znate i svi koje su članice Ujedinjenih nacija, gde imamo dosta i prijatelja koji žele da pomognu da se reši problem Kosova i Metohije, prebacila na Brisel, na Evropsku uniju, gde faktički pitanje da li imamo i jednog jedinog prijatelja koji želi da pomogne da se Kosova i Metohija sačuva u sastavu Srbije. Normalno, kroz sam taj potez je velika zabrinutost. Kako je bilo građanima na Kosovo i Metohiji, možete da očekujete kad vidi onog do juče pripadnika UBNIK-a, koji je u uniformu UBNIK policije ili UBNIK administrator, šetao kroz grad, a tog dana je bio u civilu. Znači, nije smeo da ubiče UBNIK. Znači, mi smo prevareni od strane ministra inostranih poslova i od strane predsjednika Republike. Došlo je do potpune zamene. Ostao je možda u Prištini, ostaće jedna kancelarija UBNIK-a i to je sve. Nailazi nova misija. Zato je ta misija bila pod znakom pitanja. Zato je bilo mnogo toga da se ne zna, mnogo toga da nejasnog.
Mi smo Srbi sa Kosova i Metohije to osetili i organizovali smo. Pokušali smo da dođemo do bilo kakve informacije. Vi znate da su održani izbori na Kosovo i Metohiji, da je formirano 25 lokalnih samouprava na Kosovo i Metohiji. A onda smo seli svi predstavnici političkih stranaka koji su učestvovali na Kosovo i Metohiji i predstavnici Srpske radikale stranke i Demokratske stranke Srbije i Nove Srbije i Demokratske stranke i G17 i grupe građana koje su učestvovali na lokalnim izborima. I dogovorili smo da napravimo skupštinu Kosovo i Metohiji. Napravili smo je po paritetu da iz svake lokalne samouprave mora biti bar jedan delegat. A ako je neka veća teritorija, kao na primjer grad Priština, da je 4 delegata. I tako sukcesivno. Formirali smo tu skupštinu. Održali smo 5 sednica te skupštine. Izdali saopštenje. I pozivali smo nonstop da dođu predstavnici Ministarstva za Kosovo i Metohiju, predstavnici Ministarstva inostranih poslova, predstavnike vlade Republike, predstavnika kabineta Republike, predsjednika Republike Srbije. Na tim 5 sednica koje smo mi održali, niko nikada nije želao da dođe. Da nam upati jednu reč da, poruke da kaže, mi radimo taj posao, zaduženi su gospodin Boris Tadić i gospodin Vuk Jeremić, oni imaju tu i tu platformu i to ćemo uraditi. No, možete vam kažete, da li se sećate bilo kakvog obrazloženja zašto nisu došli? Evo, recimo, nama su iz Ministarstva Kosova i Metohije rekli danas ne mogu doći na snimanje zato što upravo danas putuju na Kosovo. Pa ne znam, ja ne mogu da se stavljam u poziciji zašto oni ne dođu. Oni totalno bojkotuju dole srpski narod. To je suština. To je suština. I ne žele sa nama da razgovaraju. Onda smo mi šta uradili? Mi smo krenuli u Beograd. Pa smo u prvom navratu određivali delegacije od 5 do 10 ljudi. Ako ni to nije imalo prođu. Onda smo rešili da dođu svi odbornici. Došlo je negde preko 400 odbornika koji su legalno izabrani. Znači, voljom glasova narod. I onda nas je gospodin predsjednik Boris Tadić tada rekao, danas imam samo 10 minuta, dođite sledeće nedelje. Mi smo i to prihvatili. Pa je delegacija od 14 članova došla sledeće nedelje i održali smo sastanak. Sastanak je prošao kako tako, nismo bili dovoljno zadovoljni, ali ipak smo primljeni od vrha ove naše države. Međutim, ono što je poražavajuće desilo se u naveče. Naveče na informativnim medijima, u vestima, u udarnom dnevniku, bila je poruka iz kabineta predsjednika Republike da je on danas primio 2 delegacije, znači jednu delegaciju za koji stoji preko 100.000 Srba koji su izašli na izbore i glasali, i neku njegovu delegaciju nekih njegovih Srba, a informacija je išla u tom smeru. Prva delegacija je bila protiv misije Euleksa, a druga delegacija je bila za misiju Euleksa. To je sramno. Ne možete vi izjednačavati predstavnika naroda koji iza sebe ima 100.000 glasova, pa pokupiti neko društvo koje ne može skupiti, za koje neće ni porodice da glasaju. I njihovo mišljenje izjednačiti. Tu nas je totalno povredio. Totalno je sav naš trud, svu našu muku bacio je pod noge. S druge strane, mi smo se organizovali i na jednoj od sednica doneli odluku da skupimo potpise, da napravimo peticiju Stop Euleksu. I skupili smo preko 75.000 potpisa. I verovatno ima i 80.000 tih potpisa, jer nam potpisi stalno pristižu. Ali smo morali u datom trenutku da stanemo, da to lepo ukoričimo i da odnesemo. Mi smo te potpise isfotokopirali, napravili 3 knjige, 3 primerka. Jedan komplet smo odneli predsednici Narodne skupštine Slavici Đukić-Dejanović, drugi predsedniku Republike gospodinu Borisu Tadiću i treći ambasadi Ruske federacije. To je bila naša poruka. Mi, ako se vratimo na Ustav Republike Srbije, u Ustavu lepo piše, 30.000 građana ima pravo da pokrene neku inicijativu zakonsku i u formi zakona. Mi smo mislili kroz tih 75.000 potpisa da se čuje naš glas. I samo smo to tražili i od Tadića, i od Jeremića, i od Cvetkovića. Da sednemo, da razgovaramo i da saslušaju šta mi želimo sa terena da im prenesemo. A oni nama neka objasne to što pričaju da će nama biti bolje. Možda mi ne znam da će doći neka bolja vremena, ali i pod znakom pitanja. Kao što je cela ova vaša dekoracija pod znakom pitanja, tako su i Srbi na Kosovu i Metohiji. Pod jednim velikim znakom pitanja, ali sa
koliko vidim raspoloženja sa tragičnim krajem. Gospodine Milentijević. Pa ja bih se vratio malo unazad kada je to bar saopštenje Ministarstva za Kosovo i Metohiju u pitanju da će prioritet biti bezbednost, sloboda kretanja, verovatno onda povratak 200.000 raseljenih Ministar Srba. Ministar za Kosovo i Metohiju Goran Bogdanović je rekao da je pre svega očekuje da će misija Eulex doneti bezbednost, onda je nabrojao da to znači i uvođenje vladavine prava, zaštitu srpske imovine, obezbedit će slobodu kretanja, omogućiti masovni povratak preko 200.000 ljudi. O tome sam upravo počeo i da pričam, ali da bi to povezao sa misijom Eulex, pošto se to očekuje Eulex, ja moram da se vratim na misiju UNMIK-a i KFOR-a. 1999. godine po rezoluciji 1244 misija UNMIK-a i KFOR-a je imala četiri osnovna zadatka. Prvo, bezbednost, sloboda kretanja, stvaranja multietničkog Kosova, pošto je ono duboko bilo podeljeno, i četvrti, povratak tih 200.000 raseljenih. Ako mi imamo jednu situaciju da za 9 godina misija UNMIK-a i KFOR-a pod okriljem Ujedinjenih nacija ništa od toga nije ostvarilo, zar neko očekuje od misije Eulex da to učini u narednom periodu? Mislim da to je suludo očekivati takav razvoj situacije, ali na kraju krajeva, misija Eulex je misija koja treba da stvori nezavisnu državu Kosova. I to je činjenica, to je ključ cele situacije. Jer koliko god se mi opirali o to, zvaničnici i Amerike i Evropske unije, upravo nam ovih dana prenose poruku da je misija Eulexa stvaranje nezavisno države Kosova. Ja sam gledao jednu emisiju na Studiju B gde su učestvovali gospodin Oliver Ivanović, Vuk Drašković, francuski ambasador i jedan analitičar, nemojte mi zameriti što nisam zapamtio, gde je Oliver Ivanović pitao francuskog ambasadora, koji je vrlo dobro upućen u tu situaciju, kad je iznosio ove primere oko Eulexa, oko svega toga, on je postavio njemu jedno sasvim otvoreno pitanje. Dobro, misija Eulex, to je već tada je mene bilo jasno da misija Eulex dolazi. Po kojim će zakonima da funkcioniše misija Eulex? Francuski ambasador je odgovorio doslovce. Vrlo teško pitanje i težak odgovor. To je sve jasno. Znači, misija Eulex ima za zadatak da implementira Ustav Republike Kosovo i zakone Republike Kosovo. Šta to znači? Nezavisna država Kosovo. To više niko ne krije. Jedino, mi se nadamo da do toga neće doći, jer država Srbija je prihvatila misiju Eulex. Mi nismo protiv raspoređivanja, bi bilo suludo ako država se odredi tako kako se odredila. Ministar je između ostalog rekao, dalji uspeh misije Eulex na Kosovo i Metohiji zavisi od toga koliko bude spremna da poštuje dogovor koji budu imali pre svega sa lokalnim Srbima i zvaničnim Beogradom. Ja sam rekao... Ako vi sad kažete, znači više niste protiv, da li to znači da ste spremni da sarađujete? Na početku emisije sam rekao sasvim otvoreno da mi koji živimo na Kosovo i Metohiji, mi koji bi trebali da znamo sadržaj tog dokumenta ne znamo. I sve je ovo nagađanje. U redu je. Krenula je misija. Normalno je da treba da se sačeka. Da li ima nameru da bude statusno neutralna? U to nikako ne verujem. Da će biti statusno neutralna. Opet da se vratim na činjenicu i na argumentaciju da svi zvaničnici Evropske unije i Amerike kažu da misija Eulex ima za cilj stvaranje nezavisne države Kosova.
I to je ta priča, to je kraj priče. Kako će dalje da se odvija, zavisi. To ćemo da vidimo. U svakom slučaju, iako to stoji, iako su se obavezali, i to će vreme da pokaže, pa ćemo onda da vidimo šta dalje. Mi drugog izlaza nemamo. Znači, nešto, neku neizvestnost čekamo i u koju neizvestnost idemo, to je za sad za nas nepoznanica i mislim to ne može niko da predvidi. Gospodine Karić, kako dakle razvijati privredu u situaciji kada i dalje je pitanje bezbednosti velika nepoznanica, kako čujem? Pa vidite, recimo, ne bi trebalo sad to da bude sada nepoznanica šta treba da radi misija Euleksa. To je vrlo jasno što treba da radi. Kako mi možemo da se zanosimo sada pričom da će misija Euleksa biti statusno neutralna ili neopredeljena? To je nerealno. Zašto? Pa misiju Euleksa ko je formirao? 27 evropskih država, od kojih 24 su priznale. 22 države su priznale, znači, državu Kosovo, Republiku Kosovo. Znači, oni to šalju. Šta šalju? Pa cilj je jasan. Implementacija svih i ustava i zakona, znači, svih tri vida vlasti. Izvršne, zakonodavne i sudske. Znači, sve. To je jasno u potpunosti. Čime bi trebali mi da se bavimo? Šta mi treba da uradimo? Kao ljudi koji možda imamo priliku, a imamo, evo, dva moje prijatelja u Skupštini Srbije, imaju glas, njihov glas je glas ljudi sa Kosova i Metohije, i ne samo njihov, tamo su i drugi ljudi, tamo ima desetak ljudi sa Kosova i Metohije. Mi trebamo da krenemo u drugu vrstu ofanzive, a to je tesna saradnja sa Euleksom. Na jedini način, pa to je jedini način da dole Srbi na Kosovo i Metohiji mogu da prvo obezbede sebi sigurnost, drugo, da se maksimalno traži, a to je ekonomska podrška za razvoj, bez obzira čisto srpskih sredina, jer tamo ima masa čisto albanskih sredina, etnički čistih. Znači, ja bi poručio, i ja to pričam, Srbima sa Kosova i Metohije, i mislim da je to krucijalna stvar, glavna stvar, ostavite tu visoku politiku, neka je vodi predsednik države, neka je vodi ministar inostranih poslova, oni odgovaraju narodu, odgovaraju skupštini, imamo predsednika vlade, imamo vladu, imamo ministre, neka se ministri time bave. Ajdemo mi kako da dočaramo Srbima na Kosovu i Metohiji šta stvarno treba da rade. Pričajući sada Srbima, jedna politika kaže ne treba imati nikakvu saradnju sa Euleksom. Druga politika kaže treba imati, oni će sačuvati naše manastire, sačuvat će naše crkve, sačuvat će naše škole, naše običaje, kulturu, istoriju, imovinu srpsku i pre svega živote srpskih građana. Ja bih samo navio jedan primer. Prošle godine je ofarbana Pećka Patrijašija, što je nečuveno, manastir iz 13. veka, na prelazu 14. veka ofarban je crvenom bojom, što nikada to nije bilo. 600 godina su bili Turci na Kosovu i Metohiji i nisu dirali Pećku Patrijašiju. Ona je ofarbala, promenila je oblik, jedan autentični, istorijski, kulturni spomenik, kao što je Pećka Patrijašija, koji je pod zaštitom UNESCO-a, promenio je svoj lik. To je da ne verujete. Pazite, to nam nije uradio ni Euleks, ni UMNIK, ni HVOR, ni Albanci. To su radili Srbi, to je pojedini ljudi koji se brinu o zaštiti spomenika kulture, a sede u Beogradu. Garantujem glavom da nikad nisu bili u Pećkoj Patrijašiji, niti su videli kako ona izgleda. Poslali su ljude i zapanjen sam kako to nije došlo ni do vladike Artemija, kako to nije došlo do sad jeste, kad se pokrenula ta akcija. Znači, šta je sad cilj? Ajdemo mi kako možemo maksimalno da srpski narod dole inspirišemo svojim primerom, da srpski narod dole na jedan način edukujemo, da srpski narod dole dobije istinu od nas Srba koji ih predstavljaju u Beogradu, da nema nikakve šarene laže, da je to sve šarene laža, svaka priča, svako obećanje, nego konkretno da vidimo koje je selo, koje je naselje, koje je uopšte
reoni ili regioni ili mesne zajednice imaju, kakvu imaju ljudsku strukturu, to jest kvalifikacionu strukturu, šta oni mogu da rade. I povezivanje obavezno te privrede sa srpskom privredom. I maksimalna saradnja u trgovini i na ekonomskom planu sa Albancima. Brisel neće promeniti svoju odluku, kao što je nije ni promenio. Nije lako bilo ni generalnom sekretaru Ujedinjenih nacija, Ban Ki-moonu, sigurno, normalno ni našem predsedniku, ni ministru inostranih poslova, ni bilo kome, da izađe na kraj sa nečim što je de jure i što se de facto sprovodi, a to je, sprovodi se, znači, na delu priznanje jedne države koju su oni priznali. Oni nazad neće ići. Kako ja vidim da Kosovo i Metohija ostanu u Srbiji? Jedini način je taj da se maksimalno ti Srbi obezbede ekonomsko i da im se pruži svaka vrsta bezbednosti. Jer mora da znaju, to mora da znaju svi, od Amerike, od Evropske unije, normalno Rusija to odlično zna, imamo maksimalnu podršku Rusije, pa mi imamo najboljeg ambasadora koji nas predstavlja u svetu, to je Ruska Federacija. Tu nemamo šta da pričamo. Oni ljudi stvarno maksimalno, u svemu, i kaže samo kako vi hoćete, kako Srbi kažu, kako Srbija kaže. Nikakvo nametanje svojih pozicija, bez obzira što Ruska Federacija, Ruska država, takođe ima masu problema, milion problema, ali se bori sa tim. I naši problemi koji su danas evidentni jesu ekonomski problemi. Međutim, ako uspemo da Srbe na Kosovu i Metohiji integrišemo privredno, ekonomski, pre svega sa našim biznismenima, sa našim preduzećima u Srbiji, a onda i sa Albancima na Kosovu i Metohiji, to je pun pogodak. To onda neće biti problema. Euleks se onda tamo možda radi nešto drugo što praktično neće imati dubokog značaja za bilo kojeg srpskog građana na Kosovu i Metohiji. Jer Srbi na Kosovu i Metohiji ne osjećaju se delom te vlade i vladajuće strukture na Kosovu i Metohiji, bez obzira što tamo znam da ima verovatno i Srba u toj vladi, dvoje, troje, nije bitno koliko ih je, niti imam dubok utisak da vlada Kosova i Metohija osjeća građane Srbije kao svoje ravnopravne građane sa Albancima. I to je problem. To mora da se niveliše, to mora da se reši i na nama je, koji imamo bilo i ole malo autoriteta, da Srbima na Kosovu i Metohiji kažemo istinu u se i u svoje kljuse. Time završavamo ovaj blok. Dugo vam reč odmah nakon reklama. Bez cenzure. Vraćamo se u studio, pratite emisiju Bez cenzure. Pričamo o misiji EULEX. Gospodine Kragović, vama sam ostala dužna. Izvolite. Pa ja sam hteo da izrazim jedno neslaganje sa gospodinom Karićem, iako ga jako poštujem kao velikog i uspešnog biznismena. Nama ne treba priča da nas neko uverava kako bi da živimo lepo u državi Kosovo. Mi tu priču nećemo. Mi hoćemo da živimo u Srbiji. Tu je problem. Mi 130.000 Srba ne želi da živi u državi Kosovo. Pa ne znam ko da se sve organizuje, angažuje i da nas obasipaju, što kažu naši stari i svilovi kadifu. Mi želimo da živimo kao što smo do sada živjeli, teško, jadno i siromašno, ali u državi Srbiji. Upravo je problem ono što smo na početku rekli. Koje će zakone poštovati EULEX? Da li će ovo poštovati zakon države Kosova? Da li će Ustav Kosova sprovoditi na teritoriji u srpskim sredinama gde su preostali Srbi? Svi su Srbi protiv toga. Svi koalicioni sporazumi na nivou lokalnih vlasti su protiv toga. Tražimo da se poštuju strogo zakoni Republike Srbije. Zašto smo onda raspisivali izbore 11. maja lokale na Kosovu i Metohiji? Zato da bih mogli da sprovodimo zakone lokalnoj samoupravi Republike Srbije, a ne da bih sprovodili neki zakon EULEX-a. Pa ne postoji zakon EULEX-a, kao što ne postoji zakon UMNIK-a. To su policijske organizacije koje treba da pre svega obezbede bezbednost. Na Kosovu moramo da priznamo, žive dva naroda, Srbi i Šiptari, koji žive jedni pored drugih. I to mora tako da ostane trenutno. Nemoguće je misija spojiti ta dva naroda. Trenutno je nemoguće. U nekoj budućnosti za 10, 15, 20, 50 godina možda je moguće. Ali trenutno je nemoguće.
jer je bilo rata, bilo je sukoba. Da vas ovo podsjetim, da 3000 žrtava srpskih, da 1300 kidnapovanih Srba koji dan danas, za kojima i dan danas se traga, da vam kažem da je kidnapovanje jedan užasan zločin koji je teži od smrti. Vratit ćemo se na tu stavku. Šta ono što hoću da vas pitam? Vi kažete, nas interesuje po kojim zakonima će da funkcionišu oni pripadnici koji su raspoređeni u okviru misije EULEX, je li tako? E sada, nama su rekli u vestima, pripadnici misije EULEX su pripadnici koji dolaze iz država Europske unije, Norveške, Švajcarske, Hrvatske. Ja ću da vas pitam, ako vi imate, dakle, u svom mestu policajca koji je iz Norveške i ako imate sudiju iz Švajcarske, kako ćete vi komunicirati sa njim ako su oni ti ljudi koji treba vama da obezbede bezbednost? Oni treba nama da obezbede bezbednost. To je radio i KFOR. I tamo su imali pripadnike drugih država. I da imaju obavezu... Kako ste sa njima pričali, kako ćete sa ovima započeti? Obavezu da poštuju rezoluciju 1244 Ujedinjenih nacija i da sude po zakonima Republike Srbije. Kako će oni da sude vama ako vi imate neko ročište, ako je čovjek Norvežan ili Švajcarac i naravno ne zna srpski? Pa ne mora on da zna srpski, a gažava ćemo mi prevodioca, rešimo taj problem. Bitno je po kojem zakonu. Nije problem jezik. Prevodioc. Znači, to nije prva barijera koja nastaje. To nije barijera. Jezik nije barijera, barijera je zakon po kojima se sudi. I mi Srbi zahtevamo i tražimo da nam vlada i država Srbija obezbedi da imamo tretman kao građanin Srbije. Kao što ima građanin u Zrenjaninu, u Subotici, u Novom Sadu i mi želimo u Kosovskoj Mitrovici, Gračanici, Goraždevcu, Štrpcima, Ranilugu da imamo isti tretman. Znači da nam sude, ukoliko napravimo prekršaj po prekršajnom zakonu Republike Srbije, ukoliko napravimo krivično delo po krivičnom zakoniku Republike Srbije, a ne da nam sude po nekom zakonu Fantomske Republike Kosovo, koju je priznalo do sada 50 država, ali zato nije 150 priznalo. Zato je to ona priča da, kada sam ja napomenuo u prethodnom izlaganju, nas su prevarili zato što smo teren i problem Kosovo i Metohije prebacili iz Njujorka u Brisel. Jer smo tamo imali prijatelje koji bi nas štitili. Kad kaže prijatelje, mislim na ceo arapski svet, mislim na sve one zemlje kojima ne pada na pamet da priznaju državu Kosovo. Mislim pre svega na Rusiju, na Kinu, na Indiju, na Libiju. Sve te zemlje su davale podršku da Srbija mora biti celovita i da se neko rešenje traži. Daj da ta misija EULEX traži neko rešenje kako će da se živi, ali ne sme da ide da radi po planu Mahtija Ahtisara i da stvara nezavisnu državu u Kosovu. Da li je put Srbije u Evropu da žrtvujemo Kosovo? Neka to predsjednik Tadić kaže. Da li će to sledeći uslov da bude Evropske unije? Ući ćete u Evropsku uniju, ali ćete zato morati da se odreknete Kosova. Ja tu cenu ne prihvatam. Ne prihvata ni 130.000 Srba, ne prihvata ni onih 250.000 raseljenih. A ubeđen sam, ni većina Srba u Srbiji tu cenu ne prihvata. Da se mi odreknemo jednog dela teritorije na kome je nikla, pazite, nikla srpska duhovnost, srpska državnost, na kome je sve ono što ima obeleže srpskog nalazi se upravo na Kosovo i Metohiji. I sve je pošlo sa tog Kosova i Metohije. I toga se odreći, odreći se znači ako se odričemo o prošlosti, onda se odričemo i budućnosti. Gospodine Milentijević, u Zubinom potoku ni za vas također nije problem ako vam je policajac koji treba da vas čuva da budete bezbedni ako je njemu maternji jezik norveški. Pa nije bio ni do sada. Svi oni koji su bili iz umnih policije, oni su bili normalno nisu bili sa prostora Republike Srbije, nego su bili iz inostranstva, znači iz čitavog sveta. Ovo što je rekao gospodin Kragović, ja se potpuno tu slažem. Nije isto misija UMNIK i misija EULEX. Misija UMNIK je imala misiju od 200, koliko je blizu 200 ili 200, ajde, ne znam tačan broj, članica Ujedinjenih nacija, koje je prihvatilo rezoluciju 1244. I svi su stojali iza te rezolucije. Međutim, cilj misije EULEX je bukvalno otimanje dela teritorije Republike Srbije.
I to je cilj misije ELEX. Misiju ELEX podržavaju Amerika i, što je rekao gospodin Karić, 27 od 22 koliko je priznalo nezavisnu republiku Kosovo. E sad, da li vi možete da očekujete od misije ELEX da će ona da bude statusno neutralna, da će da sudi po zakonima Republike Srbije, da ponovim po treći put, što je ključni element, a to je da svi zvaničnici Evropske unije kažu da misija ELEX ima za zadatak stvaranje nezavisnog Kosova. I to je to. S druge strane, ovo pitanje na koje ste postavili oko bezbednosti, oko stanja privrede i ne znam što je gospodin Karić o čemu je govorio, a primetbu gospodin Ljubomir Kragović iznao. I ja mislim da ta primetba stoji iz jednog prostog razloga, nikako da repliciram gospodinu Kariću, na kraju krajeva tu se slažemo. Jedino se razlikuje moje mišljenje u tome što je za 9 godina misija UMNIK imala zadatak da napravi multietničko Kosovo i da stvori ove uslove o kojima ste vi pričali. Ja potpuno razumem da je toga bilo. Međutim, toga nije bilo. I tačno imamo razgraničeno, teritorijalno, što je rekao gospodin Ljubomir Kragović na terenu, da smo odvojeni fizički i da za 9 godina, ako nije bilo pomirenja, vrlo je nerealno očekivati da će to da se desi za vreme trajanja misije ELEX. I to je veliki problem. E sad, ima tu još jedan problem koji ću ja da iznesem, koji mene mnogo zabrinjava. A to je predloženi budžet Republike Srbije, zakon o budžetu Republike Srbije za 2009. godinu. Bojim se da tim budžetom i Republika Srbija nije odlučila da nas integriše ponovo u kosovske institucije iz kojeg smo mi izašli posle proglašenja nezavisnog Kosova. Koliki je bio budžet Ministarstva za Kosovo i Metohiju u 2007. godini, dok je bio vaš ministar? 2008. godine, znači to je budžet koji traje sad, 6 milijardi 200-300 miliona, nije ni bitno. Sad je manji za 2009. godinu. Budžet je planiran manje za 2 milijarde i 200 i nešto miliona. I da li je obrazloženje svjetska finansijska kriza, stezanje kaiša? Da vam kažem. Ako je, otprilike, to je nekih 30% manji budžet, obrazloženje je, kako sam ja pročitao, da otprilike sva ministarstva imaju restriktivni, ako je za Kosovo i Metohiju manji za 2 milijarde i 200 hiljada za 2009. godinu, i to na stavkama, dve stavke su drastično smanjene, to je plate za one koji primaju na Kosovo i Metohiju i socijalna davanja. A da li je možda do plata došlo za to da su smanjene za neke... Da su pojedinci primali po 3 ili 4 plate istovremeno iz Srbije? Verovatno da toga postoji. Ali to treba da se ispita. Mi godinu dana skoro slušamo naše prijatelje. Pa to je bila afera. To je bila afera kada su medije objavili. Sve afere, ako postoje afere, i ako ima takvih primjera, to treba da se suzbije. Znači, na tome treba da radi država. Ali, htio sam da kažem nešto drugo. Ako mi imamo jednu situaciju da su Srbi posle samoproglašene nezavisnosti Kosova izašli iz institucija Kosova. Ko onda prima platu? Molim? Ko onda prima platu, ako si izašao? Ne. Govorimo u onoj grupi, morate da me razumete šta hoću. Govorimo u onoj grupi koja je primala platu u kosovske institucije, a izašla iz kosovskih institucija. Dobro, pa većina se i vratila. Normalno je vratila se, ali ako ste vi smanjili budžet, skoro milijardu za lične dohodke, da li smo sasvim sigurni da država Srbija nema nameru da nas ponovo vrati i da nas integriše u kosovske institucije, da stvori ekonomski zavisne, koji će morati na kraju krajeva
da primaju kosovsku platu. Tako će ti biti. Mislim, to je nešto što je vrlo opasno, nešto najopasnije u ovome vremenu, kada moramo svi da damo sve od sebe, da sačuvamo državnost na Kosovo i Metohiji, da mi smanjujemo budžet za 30%, pa neka bude štednja onako kako je i predviđeno, ali za Kosovo i Metohiju to nije način da se uštedi na Kosovu, na teritoriji Kosova i Metohije. Gospodine Klarić, kako vi vidite suživot Srba i Albanaca na teritoriji Kosova i Metohije? Slušajte, kako vidim, ja sam dole na Kosovo i Metohiji rođen u Peći, završio osnovnu školu, završio srednju školu, učiteljsku na albanskom jeziku, družio sa njima, radio sa njima, ostalo je dosta i prijatelja i komšija. Mogu da kažem da recimo naše kuće nisu zapaljene. Useljeni su Albanci tamo normalno po našoj želji, koje smo mi zamolili da uđu, da nam ne bi kuće zapalili, inače bi kuća bila zapaljena. Sigurno, jer u onom prvom talasu, kada je došla, Bog zna koliko Albanaca iz Albanije, to vam je od 5-2 km, 3 km vazdušne linije, znači mogli su i peške da dođu, preko brda i livada. Znači, kako vidim život? Pa ako mi hoćemo da budemo deo Evropske unije, ako hoćemo da živimo u Evropi, nema šanse da mi nešto uradimo mimo njih ili oni mimo nas. To je neminovno. To je nemoguće. Ne postoje države koje su toliko, da kažem, izmešane, kao što je Srbija. Recimo, Srbija sada, bez Kosova i Metohije, ona opet ima 30% nesrpskog stanovništva. Znači, opet imamo i Bošnjake, i Albance, i Mađare, i Rusine, da ja sad sve ne nabrajam, imamo svih nacija, znači. Mi na Kosovu i Metohiji. Ja želim da kažem, to je jedina mogućnost, ja je tako vidim. Daj Bože da bude ovako kako žele narodni poslanici. Ali, ako imamo u vidu da ne samo Srbi sa Kosova i Metohije, nego svi Srbi i u Hrvatskoj, i u Bosni i Hercegovini, i bilo gde, svi su prevareni. Ne od strane međunarodne zajednice Eleksa, prevareni su od Beograda. I godinama su varani od Beograda. Otkad ja znam za sebe kao dečak, kao mladinac, pionir, ne znam šta sam sve tamo bio, član Saveza komunista, Jugoslavije, Srbije, sve to što sam bio, nikada niko sa Kosova i Metohije nije rukovodio na Kosovo i Metohiji. Uvek su to bili ljudi koji su bili iz Beograda i nisu bili Beograđani uopšte. Bili su ljudi koji nisu ni znali ni jezik, ni kulturu, ni koje su religije, niti istoriju. E, takvim smo mi ljudima bili prepušteni na milost i nemilost na Kosovo i Metohiji. Mi nismo imali autohtone srpske narod koji bi nas predstavljao u federaciji Saveta, tada Saveta federacije, u saveznoj vladi, u republičkoj vladi, uvek je postao neki ključ. I ovde sad, kad govorimo o tome, Eulex, ja bih želao isto koji svaki Srbi na Kosovu i Metohiji. I borit ću se za to, da to bude i ostane Srbija. Ali ja vidim jedini način da to ostane Srbija, država Srbija, je tesno ekonomsko povezivanje najtešnje što možda bude. I nikako prvi put sa čujem da je budžet skraćen, smanjen, osakaćen. Pa ni tih 6 milijardi nisu ništa ako treba da sačuvaš takvu teritoriju 10.000 kvadratnih kilometara i da sačuvaš ono ognjište što je rekao gospodin Kragović, ognjište sa kojeg smo se mi svi ispilili i danas se nalazimo kao Srbi bilo gde u Srbiji ili u svetu i kažemo da smo Srbi. Znači budžet neka pretrpi nešto drugo, bilo šta, ali ne sme na teret tog naroda koji je tamo ostao. To je isključivo na njihov teret. Inače, duboko mislim i znam stavove Evropske unije, često sam na putu, skoro svake nedelje, ako ne svake, svake druge nedelje, srećem se sa mnogim državnicima, ministrima, uopšte ljudima iz biznisa, iz politike, jer ekonomija vam je najveća politika. Znači, šanse nema, ja to ne vidim da je moguće, da bude jedna zemlja, a dva gospodara. Dole to neće moći. Bez obzira, uz ogromno poštovanje prema mom prijatelju, gospodinu Kragoviću, neće moći.
da se sprovodi i srpski zakoni i da Srbi budu integrisani na Kosovu i Metohiji i da se sprovede zakoni države koji su oni stvorili. Kosovo, znači Euleks je tamo da implementira te zakone njihove i da na jedan način bude jedna vaga i mera da Srbin ne bude oštećen u bilo kojem procesu, da li je to u pitanju sudski proces, policijska istraga, bilo koja istraga, ili u pitanju poreska inspekcija, ili u pitanju da je u pitanju delenje, recimo, kredita, da je u pitanju delenje donacija, bilo čega. Ja imam ogroman strah sledeći, da ta majorizacija, mogu da se ljude Albanci koliko god hoće, daleko su oni od demokratije. Ni slovo D, demokratija nema ni u Srbiji, a ne kod njih tamo. I taj način, i to njihovo pamćenje, kako je šta bilo, ko je prvi počeo, ko je prvi na koga pucao, to će još dugo, dugo da živi, možda će da bude tako kao što kaže gospodin Kragović, da će to da prođe možda i 10, i 20, i 30 godina. Ali ima jedan primer, jedan primer koji treba da nam bude primer za budućnost. Tako su sa teritorije Hrvatske proterani, tako reći, skoro svi Srbi. Da bi danas oni tražili da se vrate i žele da se vrate. Ja se plašim da u Srbiji tih 250.000 Srba već se na jedan način integriše preko rođaka, prijatelja, komšija, bilo kako, nekih donacija, snalaze se, teško će ko od njih da se vrati dole. Pogotovo ako ima priliku, kao što smo imali, mislim da ste vi istakli pre neki dan, pre nedelju dana, dvoje mrtvih, recimo. I to staraca, koji nikom ništa ne mogu da gleda. Mislim da treba država Srbija da apeluje kod Evropske unije, kod Ujedinjenih nacija, kod Amerike, kod Rusije i dalje, da apeluje na vođe, albanske vođe, pošto znam odlično kako oni žive i znam filozofiju albansku. Ako se kaže gospodinu Tačiju, Hajrediniju, Redžepiju, Bajramiju, svima njima redom, ako im se kaže da ne sme da fali ni jedna dlaka, ni jednom Srbinu sa glave, ili ćete imati pogubne konsekvence, prvo, personalno, vi lično, sa vama će imati posla, Haški tribunal, dole neće ni jednom Srbinu faliti dlaka sa glave. Dole je još uvek plemensko uređenje. Prema tome, Euleks, ja ne znam kako bi to mogo da kažem, možda je to grubo da kažem, skinuo se kurta, popeo se murta, ali tu nema ništa, ne znam šta je, vi ste sami rekli, 9 godina ništa nije uradio, nije urađeno. Pazite, ali treba imati u vidu jednu stvar. 100-godišnji rat je postao između Nemačke i Francuske. Danas su to najveći prijatelji, u stvari interes. Znači, ja isto kažem dole, sada ostajemo na stranu prijateljstvu, ajmo da vidimo osnovni interes, šta je interes. Interes je da se ekonomski maksimalno podrže Srbije na Kosovu i Metohiji. Sa tim budžetom koji sam sad čuo, pa to nema nikakve šanse. I plašim se da će za 2010. godinu da bude budžet još 2 milijarde manji, pa će na kraju da bude kao što je bilo sa Republikom Srpskom, kao sa Srbima u Hrvatskoj, snalazite se, braćo, e, tada već ti Srbi dole biće toliko ogoljeni, obogaljeni, namučeni, iscrpljeni. Pa bojim se da su već sada tak, ne da će biti. Žilavi su Srbi, ne brinite. Hajde, napravimo pauzu. Bez cenzure. Vraćamo se u studio, pratite emisiju Bez cenzure, pričamo o dolasku misije Euleks na teritoriji Kosova i Metohije. Gospodine Kragović, vam sam ostala dužna malo čas. Imali ste repliku na gospodina Karića? Pa ja sam hteo da postavim pitanje, gde je to gospodin Karić učio školu na šiptarskom jeziku? Ja sam rođen u Kosovskoj Mitrovici, živim dan danas u Kosovskoj Mitrovici, učio sam sve na srpskom jeziku. I ono što zahteva da se omogući da moja deca i moji potomci i dalje uče i školuju se na srpskom jeziku. Normalno, gospodin Karić mi ispravio da je postojala neka škola šiptarska, učiteljska. Ako dozvolite, reći ime i prezime. Da, nije bitno, on je pohađao tu školu, znači, on je već tada želao da bude poligota i tako. To je njegovo pravo, može on da izučava koju god želi školu, ali malo je čudno da čovek pre 30 godina uči školu na šiptarskom jeziku, kada oni
pre 30 godina mi smo to zvali, imali fakultativan predmet u osnovnoj i srednjoj školi, kao zvao se učimo šiptarski. A moram da vas pitam, zašto kažete šiptarski, a ne albanski? Pa zato što sam tako, 12 godina sam učio i predmet mi se zvao učimo šiptarski. Nikada nije pisao predmet, kao kaže srpski jezik, matematika, likovno, fizičko, ajde od onih prvih razreda. Šiptarski jezik. Učimo šiptarski. 12 godina sam ja to učio. I sad neko hoće mene da ubaci, učimo albanski. To je sad ti novi trendovi, oni ne vole da se zovu šiptari, iako jedan drugog osobljavaju desni šiptare, kako si šiptare, a nama brane kao da ih zovemo albancima. To je sad njihovo pravo, normalno, ja teško izgovaram to jer je navika. Ako govoriš 50 godina šiptar, ne možeš sada promeniš da kažeš albanac, ali ja mogu da budem fin pa da se naučim i da poštujem tu njihovu volju. Ali ne mogu da poštujem njihovu volju da imaju državu na svetoj srpskoj zemlji. Samo još da vas pitam, da li je to poređenje šiptar albanac isto kao Rom i Cigan? Ne. Nije? Pa ne. Pa. Dobro. To su već velike razlike. Ako dozvolite, nije nikakva replika, ali radi pojasnjenja, znači, pre 45 godina sam ja krenuo u učiteljsku školu. Pre 45 godina. I u Peći je postojala su škole i na turskom jeziku i osnovna i srednja škola, koje su iščezle posle pada Rankovića. Posle pada Rankovića. I zvanično je to bio albanski jezik. I zvanično u diplomi piše albanski jezik. I zvanično su oni govorili da su Albanci i to im je priznato tada od te SFRJ. Znači, isto je veliki broj Albanaca bio u gimnaziji koji je dobrovoljno učio na srpskom jeziku, tada već srpsko-hrvatski. Na srpsko-hrvatskom jeziku je učio gimnaziju, studirali su i na fakultetima u Beogradu. Znači, i Peć uzeti kao primer ili Kosovsku Mitrovicu. Vi ste u Kosovskoj Mitrovici sigurno to tako i radili kako vi kažete, ja to duboko verujem, jer to je drugo, vi ste praktično noga baš u toj, kako bi ja rekao, neću da kažem mužoj, u centralnoj Srbiji. Peć, gde je živio 30% Srba, ne samo Srba, nego reći ću nealbanskog življa, Crnogoraca, muslimana, Goranaca, ti koji su govorili srpski, kojima je maternji srpski jezik, a danas već Crnogorcima više nije srpski jezik, maternji, nego im je, imaju svoj jezik, recimo, znači 30%. Ako sam ja želeo da učim tu školu, a nije bila na srpsko-hrvatskom jeziku, a moj otac nije imao para da me pošalje, ja sam išao u tu školu, i to je istina. A ne to, a jezik, ja da vam kažem nešto, ja se, gospodine Kragoviću, ponosim, bio bi srećan da znam i romski jezik. A albanski sam naučio u ulici sa decom albanskom, sa svojim drugovima. I zameram svakom Srbinu na Kosovu i Metohiji, koji nije naučio albanski jezik. To je sramota. Trebao je da nauči i morao je da nauči. Pa kakav je to način da živimo 500 godina zajedno? I oni znaju naš jezik. Evo, danas smo mi ti hendikepirani koji ne znamo albanski jezik. Verujte mi. Ništa. Kakvu prednost ima jedan Srbin ako ne zna albanski jezik? Ima minus. Ja želim ipak da kažem, meni je ovo malo čudno, sve to, ova priča, ja nemam ništa protiv toga da neko zna jezik. I ja normalno, kao svaki građanin, se trudim da naučim što više jezika, da mogu da opštim sa što više ljudi na svetu. Ali želim, kad govorimo o tome, možda je ništa povoljnije položaju nije bila Kosovska Mitrovica od Peći. Čak je možda procenat bio poražavajući u Mitrovici u odnosu na Peći, sa brojem nealbanskog stanovništva. Evo da bude fil, da ne koristim rešim. Ali želim i još jedan primer da vam kažem. Severna Kosovska Mitrovica je jedina multietnička sredina na Kosovu i Metohiji. Na Severnoj Kosovskoj Mitrovici žive i Srbi, i Albanci, da ne kažem Šiptari, i Romi, i Goranci, i Turci, svi i slobodno žive. Dolazile su često misije, Norveška, Engleska, Francuska i celog sveta. Zašto vi nećete multietničnost? Nije tačno, gospodine. Vi nećete, mi hoćemo. Kako to može da bi... Lepo. Hoćete sa mnom da pođete, ja se izvinjavam. Hoćemo. Pogledajte onu porodicu, pitajte ih kako se zovu. Kaže, to su Albanci. Pitajte ovu porodicu, to su Romi. Pitajte ovu porodicu, to su... Kaže, oni žive sa vama, da. Jel se igraju ta deca? Igraju se. Jel ih dira neko? Ne dira ih niko. Jel mogu da odu u trgovinu da kupu veknu hleba i litar mleka da odnesu svojim roditeljima? Mogu. Hoće li neko da ih maltretira usput? Neće niko. Sedite danima i posmatrajte. Ali bih zato voleo da pređemo samo reku most, da odemo na Južnu Mitrovicu, da nađete jednu srpsku porodicu. Nema je.
Imala je jedna, tu su proterali. E, to je problem na Kosovu i Metohiji. Zato što u severnom delu Kosovske Mitrovice ima preko 3000 Šiptara i niko ih ne proteruje. Žive slobodno, mirno, rade u svojoj kući, njihova se deca igraju kao da su u sred Zrenjanina, kao da su u Beogradu. Nema tih Srba zlikovaca, loših momaka koji ubijaju, koji konju. Znači možemo da živimo zajedno. Ali zato ne možemo na južnom delu, ne možemo u peći njegovom. Ja sam išao i u Belo Polje, i u Sigu, i u Brestovih, i u Ljevošu. I tamo u Belo Polje čuvaju Slovenci. U Goraždevcu jedno selo koje je raj na kugli zemaljskoj. Ja ne mislim da na svetu može negde da rodi kao što može u Goraždevcu. Naši ljudi poseju, rodi mu salata, rodi mu luk, rodi mu... Ne postoji tako nešto, ali nema kome da proda. Na pijaci ne sme da ode u peći, naša država je inertna, umesto da mu garantuje. To je ono što treba pričati i govoriti. Gospodin Milutinović? Ja bi i potpuno razumeo i razumem gospodina Karića, on priča o nekom vremenu, ranije. Živjeli smo mi u tom vremenu isto to što priča gospodin Karić i ja sam živio dugo u Kosovskoj Mitrovici, a ne u Zubinom Potoku 28 godina. To je priča gospodina Karića iz tog vremena da je bilo tako, gde nije bilo jasne podele i razgraničenja etnički između Srba i Šiptara. To je sad situacija i sad dilema nema. Ta priča za sad ne postoji niti može da prođe, jer je to vrlo nemoguće iz ovih razloga što je to duboko podeljeno na Kosovu. To je imalo smisla u nekom multietničkom Kosovu dok je postojala šansa, mislim da postoji još, ali dok je bila ozbiljna šansa i dok je bila šansa da se ponudi kao rešenje autonomija, široka autonomija u sastavu Republike Srbije. Sada, kada Kosovo klizi postepeno, sistematski prema nezavisnosti, toga više nema. Možda dođe neko vreme, ali sad za sad ta priča je završena. Znači, ne postoji ta mogućnost, jer sam rekao, da ponovim, da 9 godina je bilo tih šansi, 9 godina nade da to svega toga o čemu smo mi pričali bude u širokoj autonomiji Kosova i Metohije u sastavu Republike Srbije, sada toga nema i taj suživot je vrlo nemoguć. Jer vi možete da postavljate koliko god hoćete pitanja na temu sloboda kretanja i bezbednosti. Toga nema. Znači, ovo je nemoguće što je gospodin Karić rekao, a ja sam razumeo da je to priča iz nekog vremena i to je tako bilo. Treba bi samo da napomenem da nema slobode kretanja ne za Srbe i ne Albance, nego i oni sami ne smeju noću da se kreću. Zato što je Kosovo crna rupa Evrope i sveta. Zato sve što se čega se savremena civilizacija stidi na Kosovu cveta. Droga, prostitucija, šverc oružja, kriminal, neverovatnih razmena. A samo rukovodstvo su čelici tih mafijaških organizacija na Kosovu i Metohiji. Stigli smo do gotovo samog kraja emisije. Hajde da probamo da rezimiramo. Dakle, emisija EULEX sada jeste realnost. Ona se razmešta. Za početak 1400 pripadnika, taj broj će biti uvećan za nekoliko stotina, koliko sam razumela. I vi kažete, za vas je ključni problem po kojim zakonima će pripadnici emisije EULEX, koji su carinici, policajci, tužioci, sudije, postupati kada su u pitanju predmeti u kojima učestvuju Srbi, je li tako? Jedan problem jeste što kada se tiče pravosuđa, po kojim zakonima će te sudije međunarodne suditi. Ja prihvatam, ne može da, ali te međunarodne sudije, a koliko poštuju rezoluciju 1244 Saveta bezbednosti, kako tvrdi ministar Jeremić i kako tvrdi gospodin Tadić, morali bi da sudi po zakonima Republike Srbije. Jer ako počnu da sude po zakonima i po ustavu samoproglašene Republike Kosovo, onda će imati problema sa Srbima. U kom smislu će imati problema? Pa problema zato što Srbi neće biti poslušni.
Srbi će se organizovati da pruže otpor tom nametanju da... Šta to znači? Biće protesta? Biće protesta, biće demonstracija. Normalno, sve ono, mi nismo u stanju da ratujemo. Odmah da isključim to, sad nešto pripremio. Ali Srbi su, morat će da se organizuju, da pruže otpor i sva demokratska sredstva od protesta preko demonstracija da ukazuju da se ne slaže, da se ne slažu sad. A ko će ekonomski da podrži taj otpor? Taj otpor neće niko. Mi imamo Skupštinu Kosova koja funkcioniše, ona je konstituisana na Vidovdan. Do današnjeg dana ni jedan jedini dinar nismo dobili. Ali mi radimo iz jedne želje, a to je da se organizujemo... A ono što Skupština usvoji, ko primenjuje? Pa primenjuje Ministarstvo za Kosovo i Metohiju. I onda se plasiraju lažne teze, ne znam, kriminal, pljačka, više struke plate. A ko ima te plate? Pa rukovodstvo Borisa Tadića. Pa njegov ministar za Kosovo i Metohiju je bio član ministar u vladi Kosova. Njegov državni sekretar je poslanik u parlamentu Kosova i Metohije. Njegovi ljudi imaju više struke plate. Nemaju građani. Nijedan pripadnik Srpske radikalne stranke nije primao više plate. Apsolutno, nikada nijedan pripadnik Srpske radikalne stranke ni platu nije primao, a ne više struku platu. Dobro. Stigli smo samo kraj, gospodine Milentijević. Kako vi, dakle, vi samo probite u jednoj rečenici. Ukoliko misija EULEX, dakle, počne da sudi po zakonima samoproglašene države Kosovo, tada vi kažete i DSS će pozvati Srbe sa Kosova na ulice, kao što smo čuli od Srpske radikalne stranke. Pa vidite, sasvim je prirodno što nismo prilikom razmeštanja misije EULEX-a pružili nikakvi otpor. Dobro. Iz prostog razloga što je to prihvatila država Srbija. Pominjem još jednom kao nepoznanicu šta sadrži, ali normalno je da sad treba da se prati situacija kako će misija EULEX da se ponaša. Da li će suditi po tim zakonima, da li će biti statusno neutralna, što je najbitnije pitanje u tom slučaju. Ako ona bude statusno neutralna, kako je nama to prezentovano kao diplomatska pobeda, onda moguće je da se naš neki odnos promeni. To sve zavisi od misije EULEX. Dakle, govorite sa malo većom rezervom. I završavam. Na kraju krajeva, iščekivanja koje smo imali za ovih 9 godina su izneverena od strane UNMIK-a i KFOR-a. Bojim se da misija EULEX neće ništa dobro dobiti. Mi ćemo svakako biti tu da proverimo šta je ono što će misija EULEX doneti stanovnicima sa teritorije Kosova i Metohije. Poštovani gosti, hvala vam na razgovoru. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Pratili ste emisiju Bez cenzure u produkciji televizije KTV iz Zrenjanina i hvala svim TV stanicama širom Srbije i Bosne i Hercegovine koje nas remituju. Prijatno veče. Bez cenzure.